I ajde da nastavim malo ovaj svoj putopis kroz Keniju, video putopis sećanja. Nisam zapisivao ništa, pokušat ću da se prisjetim nekih detalja i da nabacam nešto tako što mi padne na pamet u ovaj video. Ovih zadnjih nekoliko dana sam u nekom hotelu koji je van Nairobija, u stvari u Nairobiju, ali kao kad bi bio sad u nekom hotelu, recimo u Beogradu, koji je kod aerodroma Surčin. Tako sam ja sad trenutno ovde kod ovog Jomo Kenyatta aerodroma. Hotel je jako lep, nov, ima bazen, ima restoran na vrhu gore. Cene su nešto veće nego da jedete na nekom drugom mestu, ali jebi ga, tu vam je blizu. Imala je pogled od ozgo, tako da sve je ok, cool, ima dosta gostiju, uglavnom stranaca, mada ima i Kenijaca, možda su i neki, ko zna, iz Ugande ili ko zna, dakle već lete, ili Kenijci, ko zna. Kenija ima veliku dijasporu i mislim da ima dosta ljudi, jako puno ljudi koji rade u inostranstvu, sama Kenija ogromna, kod 10 Srbija. Tako da, ovih prethodnih dana sam i jurio neke sastanke vezane za neke poslovne razgovore i stalno sam bio u nekom pokretu. Međutim, juče je bio interesantan grad, jurio sam, teo sam da vidim neku ponudu šta sve ima ovde u Nairobiju. I onda sam, kako se zove, krenuo sam, ne znam, ja iz jednog dela grada, pa jedan tržni centar, drugi tržni centar, bio i u Chinatownu. Chinatown nije ono što biste pomislili, nije nešto što biste očekivali kad kažete Chinatown. Chinatown su naime ovde u Nairobiju samo restorani, jedna velika kockarnica, jedna velika prodavnica, supermarket kineskih proizvoda, hrane i ostalih zezancija. Vidjeh tu one pečurke, one skupe pečurke do jaja, što su oni provali kako se uzgajaju. Mislim da koštaju 30.000 šilinga za kilogram, a dosta su lagane, tako da jebi ga, to je onda ta cena. Dobiješ neku količinu. Pretpostavljam da su ukusne, kažu da su baš... Morel ih zovu, da, morel. Ne znam kako se... Na našem mislim smrčak da se kaže. Smrčak, prčak. I onda pitah nekog Kineza, tamo vidim nekog gazdu budžovana. Kinezi puni para ovde, znači bave se izgradnjom stanova i tako ti zajebancijama puteva. Znači svi su kao carevi mali, voze se u nekim žestokim limuzinama, ima vozače i ostala sranja. I ja pitam jednoga, rekao, možeš im pomoći, treba mi neki kontakt za neki posao, on mi da broj, u stvari ne broj, nego objasnim gdje nađem jednog Kineza koji je glavni za to, nalazi se u nekom luksuznom hotelu, tamo ja uđem u taj hotel, nađem tog Kineza, popričamo nešto u vezi posla. On priča nešto na engleskom, kineskom, iskvareni engleski, neki, pola ga razumem, pola ga ne razumem, lik ima iPhone, ja rekao, jebote, kako ti nosiš iPhone, Kinez, a u ratu ste s Amerikancima, a ja, Srbin, nosim Huawei. On kaže, ma jebeš, Huawei nije dobar Huawei. Kako rekao nije dobar, nemoj kenjaš. Huawei je odličan, to je najbolji kineski proizvod, viš da ga ja imam, nemam zamjerke na njega. I ništa, mi se tu ispričašmo, ja rekao, više počne da me stvara, više u pizdu, matru, daj više stani, hoću da idem u pičku, imam drugi posao da završim. Otarasi se nekako to Kineza, razmenišmo i brojeve telefona i ovo i ono. I ja onda odoh u neki centar, tržni Juja centar, nešto tamo sam pogledao. I sad, ajde, treba mi neki market, ja ukucam, jebote, nemam pojma, vidim dođe taksista po mene, vozi me tamo, kaže ja ne mogu tamo da uđem. Pa rekao, dobro, ostavi me negdje, samo pokaži mi gdje treba da idem. On me ostavi u nekom navinjku i jebem ti na ulici. Ideš, milion ljudi, ne možeš da izvadiš telefon, ja ne znaš odakle je kod, ne vidiš, ljudi te okružuju kao mravi. Penju ti se po glavi, malte ne, svašta nešto zavijeti na svakom koraku. Uđeh u one uličice, one pičke materne tamo. A i što uđeh u uličice, ja pitam ovu jednu za neke radnje, ona mi kaže, idi gore u ovu zgradu. Zgrada nagužena, to je sve puno. A ljudi unutra na svakom santimetru, jebem ti, ulazi ja unutra, pitam ovog jednog za ovu, kaže, nema što, ovde, kaže, imaš drugi deo grada. Gde ću sad u drugi deo grada, u pičku, mada jedva sam i ovdje došao.
ajde izađemo odatle, neki peva ovu, kako se zove, gospel muziku tamo na sred onog raskršća, ja nekako, ajde reko, moram ga snimim, baš dobro peva. Međutim, gledam sa strana da mi neko ne rokne telefon. Zato je dobro imati ove kamere, ako ti neko krade koga jebe. A za telefon je zajebano, ako ti neko mazne uzeti sve u pičkom, a i pare i sve ostalo, sve u telefonu. I šta ću ja, ništa, ajde, teraj levo, teraj desno, obilazim tu, gledam, kad vidim neku džamiju tu, neka bela džamija. Ja neko rekao, jebote ova bela džamija, ajde da je snimim, razumeš, nešto malo kao da vlogujem tu. I ja počnem da snimam džamiju, nekako, znaš, oprezno, i idem prema ulazu džamiji, kad neki stoji tamo na kapiji, sedi u stvari, kaže, ne možeš ti unutra, kaže, to je zabranjeno. Jebote, rekao, šta zabranjeno, u pičku maternu, pa neću ja da idem tamo, ne znam šta da radim. Ja rekao, ne, hoću da uđem samo našu, kaže, ne možeš da uđeš. Rekao, što ne mogu da uđem, rekao, evo, već sam ušao, idem. Kaže, ne, kaže, zabranjeno, kaže, ne dozvoljavam, kaže, jesi ti musliman, pitao mene. Jebote, vidim, ja nećem pustiti ako kažem da nisam musliman. Rekao, jesam, rekao, ja sam musliman. Kaže, ti si musliman? Rekao, ja, rekao, salam aleikum. Kaže, klima glavu. Kaže, dobro, idi. Dobro, rekao, ništa, ulazim ja unutra u to dvorište od džamije, samo besni automobili, to su neki džipovi, Land Cruiseri, pičke materne, Porschei, čuda. Međutim, kad dođeš do samog ulaza u džamiju, imaš tu deo jedan gde se peru noge, vidiš izuvene neke papuče, ljudi spavaju tu, ja dođu, izuse, ulazim unutra, vidim unutra pospali ljudi po tepihu, spava jedno 15 ljudi unutra u džamiji, svi leže dole i spavaju. Jebote, rekao, ne mogu sad ovde, gde ću sad šta da radim, kad primetim neku stolicu tamo uza zid, aj rekao, sedem na ovu stolicu, sedem na tu stolicu, ja krenem da posmatram šta se dešava, krenem da posmatram, kad eto ti ga neki derviš imam, šta ja nemam pojma, pravo kod mene. Javlja se on, salam aleikum, rekao aleikum salam, my friend. Sedi on pored mene, počešmo neku priču, ja ga nešto pitam, od kad je ova džamija, šta je ovo, šta je on, krene nešto objašnjavam tamo. Vidim ja neki dobar čovjek. Dobar neki čovjek, pričamo ovo, ono, rke, krke, ja mu objašnjavam zašto sam tu, on kaže, ne, kaže, prijatelju, ti si na pogrešnom mjestu, treba da ideš, kaže, ovdje, dade mi adresu. Kaže, tamo su neki Somalici, kaže, ti treba da ideš da radiš sa Somalicima. Ja rekao, gde da nađem te Somalice u pičku maternu, kako ću i naći kad dođem tamo? Pa kaže, ne boj se, poznaćeš. Rekao, dobro, rekao, ništa, rekao, prijatelju, ajde, rekao, vidim dobar neki čovjek, taj, imam derviš, taj, rekao, daj, rekao, ajde, rekao, hoću malo, rekao, da ti se zahvalim, rekao, pošaljem nešto para. Kaže, jel imaš, rekao, da ti sad prebacim pare preko telefona, pošto se plaća telefonom. Kaže, on ima, ode on uze telefon. Kad ja krk jebote ne radim i ne mogu da pošaljem pare. Ja da pozovem taksi, ne mogu da pozovem taksi. Ja rekao, ostao sam bez kredita ovog, kako se zove, nemam više ovih gigabajta, šta sad da radim u pičku maternu, ne znam kako to da dopunim tamo. Kaže on meni, imam ja 100 šilinga, kaže, aj dopunit ću ti ja, kaže, za 100 šilinga, kaže, nemam više para. A ja kažem, ajde, rekao, važi, idemo zajedno, rekao, pa ću ti ja dodati, rekao, ti 100 šilinga i još ću ti dati naš. Krenemo mi, izađemo iz džamije, vodi me on, čovjek kaže, pazi na telefon, kaže, ovdje je dosta opasno. Ja rekao, znam, čuo sam da je opasno, ajde, dolazimo tamo do tog, vodi me on kao da je neki bezbedan kiosk. Kad on tamo na kiosku, taman da to se kad ja dođem i signal, ja kažem, nemoj, čekaj, stani, vrati se. Vrati se on, ja kažem, daj mi tvoj broj telefona, ja mu pošaljem mu pare. Zahvalan on, joj, hvala, ovo, ono, držaj, rekao, nema problema, rekao, hvala tebi, rekao, puno ovo, ono, vidim neki dobar čovjek. I ništa, ja sad tu se promuvam i zovem ja posle ove jebene Ubere i ovo, ma kurac, neće niko da dođe tu. Kad čuju gde sam, otkazuju vožnju. Rekao, jebote, šta da radim, zovem mi 10. Svi 10 mi otkazuju vožnju. Šta ću sad, rekao, aj rekao, idem malo. Idem malo, dođem do neke pumpe, probam tu, kurac, ni tu neće niko da dođe. Ja poludeo, gledam na onome, 15 ili 13% mi je ostalo još telefona. Šta ću sad ako mi se ugasi tu telefon, sjebo sam se. Šta ću, pitam ovog jednoga, rekao, gde je ovaj u Huru Park centar, kuda idem, kaže, idi samo pravo, kaže, ovdje. Piči, ja krenem pješak, izađe iz onog mravinjka, ali dalje ne možeš ti to je mravinjak svuda, ne možeš da izađeš iz tog mravinjka, jebote, ali ajde kao malo je naš, vidim, zgrade su drugačije, šire su ulice, ovamo su neke male uličice, neki budžaci. I evo, rekao, ako me neko nađe u ovoj uličici gde nema nikog, najebo sam. I tamo zovem ja taksistu,
javlja se on, ja kažem, to, on meni nešto počinje na Swahili, rekao nemoj, rekao Swahili, ne znam da engleski, on neki rđav engleski. Pita me gdje sam, ja rekao nemam pojma gdje sam. Ne znam, rekao gdje sam, prijatelju, meni sve ovo isto sad. Pa kaže kako da te nađem, pa rekao nemaš na mapi, kaže ne. Au, rekao jebem, gledam ja, vidim neki restoran tu, rekao evo kod tog restorana. Ma kaže ne znam taj restoran, au pizdu mat. Pomerim se ja još malo, vidim neki veći restoran, vidim neku zgradu. Objasnimo ja i vidim neki bioskop tu, kaže a znam, kaže aj doći ću. Čekaj, dolazi on. Dođe on, rekao daj, rekao pičku ma sam kad je došao da me izvuče iz ovih govana, ajde, rekao gdje ćemo sad? Idemo, rekao vam u taj moj hotel, pita on mene, kaže hoćeš da idemo ovim običnim putem, ćeš ekspres putom, kaže plaća se ekstra. Rekao piči samo ekspres, rekao da što pre stignem. Na ekspres autoput preko Nairobija i stigao sam relativno brzo. Drugo šta? Šta drugo da kažem? Imam tu neki, kako se zove, restoran gdje idem ponekad nešto da pojedem, lep restoran, ima onako finu hranu. Da, mogu reći da je ovdje, kako se zove, da opereš vešu skupo u pizdu materiju. Znači, naplate ti 300 šilinga za majicu jebote. Znači, katastrofa. Staviš 2 majice, ovdje 600 šilinga. Skupo to pranje, a jedno prethodno mjesto gdje sam bio, tamo su naplaćivali 300 šilinga za kilogram, što je džaba. Šta dalje da vam ispričam? Ima razni događaja, mozak me blokirao, ne mogu da se sjeti sad svega. Da, vidio sam tamo neka 2 deteta leže jebote na putu kao mrtvi u pičkom. Da su i udrogirani, šta li je katastrofa. A ljudi koji prodaju, toliko puno ima ljudi prodavaca, svi stoje na trotoarima, svi su izbacili robu. To je nenormalna količina nenormalna prodavaca i unutra u zgradama i napolju na trotoarima i iz ruke, kako hoćete, nenormalna. Hrane svuda, kuvani kukuruza, pečeni, ovaki, onaki, stari neki futrola, starih, novih obuće, second hand, nešto novo. Neverovatno. Znači, neverovatno kakav je to mlavinjak. Mnogo ovih ima tatu autobusa, oni svi poređani stoje u liniji kad se ljudi vraćaju s posla, pa ne kreće dok se ne napuni autobus, kad se napuni onda oni krenu. Ne kreću sa praznim autobusom. Haos. Tako da šta još da kažem. Nemam pojma. Da, posle kad sam se vratio u hotel pričam ovim ljudima ovdje iz obezbeđenja koji su na kapiji, oni ne mogu da veruju da sam bio tamo, a ovi ostali isto iz Kenije ovdje iz Nairobija koji su vidjeli slike da sam saglavio tamo, kaže ti si lud, ostaćeš bez to, kako si to, kako se zove, izveo, a rekao nemam pojma ni ja, neki ne znam ja šta, sreća neka, nemam pojma. Doduše nisam bio sad ja nešto tamo fancy obučen i da sam imao neki sat ili tako neko sranje skupo, nešto baš da me nešto sad primete i tako to. Tako da, verovatno i to, mislim, u principu neće vas sad neko nešto specijalno dirati ako ste na nekom javnom mjestu i ako nešto baš previše ne privlačite pažnju, ali je najnezgodnije kad izvadite recimo nešto da snimite ili nešto neko samo da vam istrgne iz ruke i nema ga. Gdješ ga naći u toj guži, nema šanse. Šta dalje? Da, ovdje sam još par dana, u još 2-3 dana i posle toga idem kako se zove, za Mombasu. Vidio sam, danas sam pio jako lep afrički čaj, to je čaj lišće, uzvari se i da se doda mleko, jako lepo, ukusno, baš mi se sviđa strašno. Mislim da će to od sad češće malo da pijem. Baš mi je prijalo ekstra. Tako da eto, to bi bio još jedan putopis iz Kenije. Pozdrav svima.